priroda ume da bude surova, ali gledajmo uvek pozitivno i verujem da će i ova potraga imati srećan ishod. Za Spasilački centar Srbije ljudski život je najvažniji i zato smo danas tu da nađemo Braneta i da se završi ovo sve kako treba. Današnja potraga za nestalim Branetom krenula u 8:30.